Pa za, za večerašnji koncert, pa par proba, jedan zajedničkih, a što se tiče ono koliko sebe priprema, to je individualna stvar, ali recimo nekoliko proba za ovaj koncert zajedničkih, da. Fagot je zbog svog karaktera, da može da bude, ima širok ima širok spektar dočaravanja i, i zvuka i, i kolorita i tako je registarski kao na primjer čelo i neki, neki tenor, bariton, instrument i u francuskoj muzici ko, i, i, u, француском u francuskom neobaroku i u i u francuskom romantizmu Fagot, fagot zaista zaista samo u jednoj kompoziciji u vrlo kratkom vremenu Uh, mora, mora da, da dočara različite karaktere ima tu puno grotestnog ima komičnog a opet sa, s druge strane ima i nekih uh, potpuno mogu da kažem slobodno kao nekih ugletih melodija koje, koje se zahtevaju za fagot ali uglavnom uglavnom su kompozicije francuski kompozitora za fagot veo, veoma, veoma, veoma iz, izraženo karaktera zaista do čak nekad i, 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 i sa jednom namerom da to baš bude, baš to bude tako iz krajnosti u krajnost. Ba, dela za fagot, dela za fagot ima. Nije, nije toliko da nama sad i nedostaje nešto repertoara. Mislim, imamo 39 koncerata Vivaldija za fagot. Tako da, Ko je najbolje predstavio fagot? Pa, šta ja znam, ne би se baš ja tu sad odlučio za jednu dvojcu ili trojcu, ali sigurno da je 39 Vivaldijevi koncert za fagot e, uh, predstavlja, predstavlja uh, zaista jedan, jedan maksimalan, je li tako, од maksimalna posvećenost ovaj, muzici za fagot. Ako krenemo od Vivaldija, je napisao četiri koncerta prema istoričarima, međutim, ostaje ovaj jedan samo sačuvan. Tako da ima repertoara za fagot, pogotovo francuskih kompozitora zaista za, za duvačke instrumente, za drvene duvačke instrumente ima dosta repertoara. Pa kako da vam kažem, svi kažu, fagot nije tipično solistički instrument ili šta znam, ali jako je, lepo je da le, lepo, i solo i kamena, jel, orkestar, i tako mi, fa, mi fagotisti nekako, ja čini mi se da je to simptomatično, da volimo dosta kamernu muziku, jel, pored orkestra, ali je i odlično, je da nastupiš solo, koji god instrumenta sviraš, jel da? Tako da, imam puno dosta, kamerne muzike i, i orkestra, stvarno. Da. Odlično je ovde u Subotici, je stvarno sjajno. Ja sam i prošlog meseca ovde bio sa, sa vojuznim kamernim orkestom, sam svirali tu i ovaj, isto jako je bilo lepo. I svaki put u, Subotici. Publika je ovde dobra i ova sala je odlična, tako da stvarno je, stvarno je zadovoljstvo je u Subotici. Ništa da predložim organizatoru osim da nastavi i da organizuje. <laughs> i da radi i na tome da, da zaista i ovi koncerti i programski i to budu i dalje raznovrsni i da ovako super dovedu da mnogo publike na koncerte, stvarno, stvarno večeras bilo baš, baš dosta publike i nama je zadovoljstvo da sviramo pred punom salom i da im prezentujemo nešto novo i nešto što možda nisu čuli, tako da, odlično je, nemam, nemam šta da zamerim.